Torta čokoplazma, sastojci za tri kore dimenzija 20 zvezdica 30. 15 belanaca 300 g šećera 300 g mlevene plazme 3 ravne kašike kakaoa 150 g rendane čokolade sastojci za fil 15 šumanaca, 250 g šećera 5 dol mleka 100 g pudinga od čokolade 300 g čokolade 2 kesice vanilin šećera 375 g margarina ili maslaca 2 dol slatke pavlake 150 minus 200 g lomljene plazme po želji. 500 ml slatke pavlake priprema kora, umutite belanca u čvrst sneg, dodajte šećer i mutite dok se on ne otopi. Umešajte plazmu, kakao i čokoladu. Kore pecite 20 25 minuta na 150 stepeni u plehu navedenih dimenzija, koji ste prethodno obložili papirom za pečenje. Fila, umutite šumanca sa šećerom. Dodajte pudin i tri dol mleka. Ostatak mleka stavite da provri, pa ukuvajte prethodno uvućenu smesu. Dodajte čokoladu i vanilin šećer. Mešajte dok se čokolada ne otopi. Fil dobro ohladite, pa dodajte umućen margarin ili maslac. Potom umešajte umućenu slatku pavlaku i lomljenu plazmu. Pre filovanja torte, Fil držite oko sat vremena u frižideru da se stegne. Tortu filujte na sledeći način: kora, fil, kora, fil, kora, fil. Ukoliko se odlučite da dodate i slatku pavlaku, posle svakog sloja fila namažite sloj slatke pavlake. Tortu dekorišite po želji fondanom, filom, slatkom pavlakom. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.